Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski prvi put je upozorio da će Ukrajina izgubiti rat bez američke pomoći, dok republikanci u kongresu pod pritiskom Donalda Trumpa blokiraju novi paket vojne i finansijske podrške, ruske snage nastavljaju da gađaju ukrajinsku energetsku infrastrukturu, zbog čega su Poljska i NATO digli avione. Istovremeno, Izrael nastavlja rat u Gazi, dok SAD očekuju da će doći do napada Irana na Izrael, dok su pregovori o prekidu vatre na oba fronta u zastoju, najave o eskalaciji sukoba i u Evropi i na Bliskom istoku su gotovo svakodnevne. U kakvoj geopolitičkoj realnosti živimo, objasnit će nam dr. Ognjen Pjudićević, naučni savjetnik u Institutu društvenih nauka. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobro mi došli. Sad, Boga mi, umori se čovek dok pročita doktore Pribićeviću sva ova svetska dešavanja. Negde i mi jutros čekamo vas da nam pojasnite šta se dešava. Ne znam, vest od sinoć jeste upravo Lufthansa i Austrian Airlines više ne lete preko izraelskog vazdušnog prostora. I gde sada, koji od ovih frontova je izvor veće brige? Svakako Ukrajina. Svakako. Ovde kad je u pitanju sukob između Palestinaca, Izraelaca i Irana, ne verujem da može niti da postoji želja ni sa jedne ni sa druge strane da se sukob eskalira. Problem je tu što su emocije ogromne u pitanju. Znate, kao i u životu. Emocije su uvek problem. I lepe i loše emocije. Ovde u pitanju, ajde da kažemo, diplomatski animozitet, a mnogo više, zapravo to je mržnja koja tu postoji. I to rađa ovu strahovitu opasnost i to je dovelo do ovih ogromnih žrtava. Ali zašto je veći problem Ukrajina? Zato što se ratište nalazi na granici jedne od dve velike sile. I uvek je to suština. Znači, geografija je uvek najveći problem. Ovo jeste opasno što se dešava u Palestini i Izraelu, ali je daleko od dve glavne sile. A ovo se nalazi u predvorju Rusije. I tu je problem zato što velike sile ne podnose blizinu druge velike sile. Da, geografist. Hajde onda da krenemo upravo sa pričom od Ukrajine. Zanimljivo je to, vi ćete mi ispraviti ako grešim, ali Volodimir Zelenski prvi put je rekao da će Ukrajina izgubiti rat bez američke pomoći. Šta je Zelenski hteo da postigne ovim priznanjem? Hteo da izvrši još jedan u nizu pritisaka na pre svega američki kongres, na republikance, da puste ovu tranšu od 60 ili 100 milijardi koje očigledno apsolutno nedostaju, pre svega u odbrambenom štitu. Jer evo, videli smo da su juče, prekjuče, ponovo Rusi napali energetske sisteme oko Harkova i na drugim mestima. I to sada je veliki problem, ali možete zamisliti kako će biti problem na zimi. Šta će se tad sve izdešavati. I njemu očigledno nedostaju sredstva ne samo za granate, za municiju, nego i odbrambena. A ta sredstva i pomoć može doći samo iz Sjedinjenih Američkih Država. Republikanci su protiv. Ne u principu da su oni protiv davanja sredstva za Ukrajinu, ali oni uvek postavljaju ono pitanje šta je sa našom južnom granicom, šta je sa Meksikom, zašto se tu ne izdvajaju sredstva i to stoji već sigurno mesecima tako. A Ukrajina je u sve težem problemu. Da, ali Donald Trump, tačnije republikanci, su ti koji u kongresu stopiraju. Tako je, to kažem. Oni to stopiraju, ali tu treba isto uvek jasno reći, nisu oni protiv. Nije niko protiv, nijedan, ne bih rekao da je neko ko je protiv od republikanaca, od demokrata naravno ne, protiv te podrške. Ali oni pitaju, a gde su, tako je, dokle i koliko? To je ključna stvar. Čak i jedan senator skoro rekao da zapravo to i nije prioritet republikanski, nije to prioritet. Prioritet je naša unutrašnja granica za koju se odbranu ne izdvaja dovoljno sredstava. Naravno, u pitanju je Meksiko i priliv izbeglica, na čemu Trump insistira još od zida, kao što se seća. I sad imamo izjavu i Borelja koji kaže mogućnost konvencionalnog rata visokog intenziteta na starom kontinentu više nije fantazija. I sad, da li je ovo preterana izjava jednog političara ili da je uznemo i u kontekst onoga kada je Macron govorio da nije isključeno slanje francuskih kopnenih trupa u Ukrajinu? Tako je. Unazad 3 ili 4 meseca mi smo imali jedno 6-7 izjava koje su došle. Evo sad ste spomenuli Borelja, spomenuli smo Macrona, pre njega premijer ili predsednik Estonije, onda iz Nemačke su dolazile te izjave. Te izjave su pre svega u funkciji
jačanja svesti unutar zapadnih zemalja o neophodnosti većih ulaganja u odbranu. Zašto je to bitno? Zato što već, da kažem, sigurno nekoliko decenija u Evropi se živi najbolje na svetu, tu nema govora, to je mesto. Zašto sve izbjeglice iz sveta idu u Nemačku, Francusku, Italiju? Zašto svi hoće iz Srbije da idu tu, a neće da idu negde drugde? I tu imamo već jednu ozbiljnu fazu dekadencije. Šta to znači? To znači da su ljudi pre svega usmereni ka zadovoljavanju svojih potreba. Da li je to potreba za stanovanjem, za hranom, za školom i sve manje interesovanje i briga za nešto drugo. I u tom smislu je vrlo teško od tih ljudi tražiti da izdvoje, ja bih rekao, mnogo više nego što sad, što će se morati dešavati u budućnosti za odbranu i bezbednost. I otuda političari u Evropi stalno govore, Macron, posebno sad u zadnje vreme, govore o potrebi ulaganja u naoružanje, u vojsku i potrebi da se jačaju kopnene trupe. Drugi razlog zašto je, zbog ovog što se dešava u Americi sa Trumpom. Jer Trump je vrlo jasno upozorio da morate da izdvajate 2%. Jer oni čak nisu došli ni do 2%, što je apsurd, ali istovremeno u skladu sa razvojem svake civilizacije. Kako se više razvijaš, više misliš, evo, u današnje vreme o laptopovima, o telefonima, opet, putovanjima, a manje o ovome, što je prirodno. Ali reći će vam, pa sad smo valjda u tom negde trenutku istorije, pa nećemo valjda ponovo ratovati kao nekada. To je što se kaže, ali naravno da nije tako. Da kažem, naravno da nije tako. Zašto? Zato što je ljudska priroda takva. Znači, koliko su, da kažemo, mirotvorni ljudi, toliko su i agresorni i nasilni. Bojim se da vreme pred nama, decenije, su vreme nasilja i to ne samo između država, a vidimo mi o tome sad govorimo, nego i unutar država. Pogledajte šta se dešava samo u Srbiji. Pogledajte tu količinu nasilja, pogledajte prema ženama, pogledajte među mlađim svetom šta se dešava. I još da idemo korak dalje, iako to nije tema, pogledajte kako se to nasilje, kako je ono brutalno, da kako se najčešće odvija sa hladnim oružjem. Svaki dan imate to, svaki dan u svim medijima, ali naravno to nije samo kod nas. To je u Sjedinjenim Državama, to je u Rusiji. To je prosto u ovom delu civilizacije koja ide, ajde kažemo, od Amerike do Rusije, uključujući Australiju i Novi Zeland. Zapravo, to je ta najveća zabluda koja je zapravo i Fukuyama u svojoj čuvenoj knjizi, što smo svi čitali kao studenti, govorio o tome da to je kraj civilizacije i civilizacija ima jedan neprekinuti niz i sada sve ide u jednom dobrom pravcu. Nije tako. Nije tako. Huntington je tamo još 70. krajem objavio čuvenu knjigu o sukobu civilizacija i vratio nas da je ključno tada već rekao pitanje identiteta. A šta je ovo sada u Ukrajini? A šta je ovo u Palestini nego pitanje identiteta? Znači, neka pitanja za koje smo mislili da su rešena. Pa da su izbrisana u procesu. Upravo tako, da su izbrisana, a nisu. Znate, sada prosto... To se dovodi do ovog jačanja desnice upravo tih upravo stranaka. Upravo to, zato što prosto ta naša civilizacija je uvek bila civilizacija uspona i padova. I tako se sad dešava. Mi sada, ponavljam još jednom, ulazimo u fazu ratova, nasilja, unutrašnjeg, posebno u svim državama. Znači, u tom smislu je sasvim ispravno jačanje odbrambenih snaga, ali još više, rekao bih, bezbednosnih snaga u svakoj zemlji. I onda se vi slažete, gospodine Pribićeviću, s onim što kaže Borelj, a sad ja ću da parafraziram. Taj američki kišobran koji nas je štitio tokom hladnog rata, treba da imamo negde na umu da taj američki kišobran možda uskoro neće biti stalno otvoren. I negde pozvao upravo da Evropska unija formira... Sad ja ću da uprostim, pa ćete mi vi ispred, svoju vojsku. Tako je. To je stara ideja da Evropska unija formira svoju vojsku. To je stara ideja i uvek se postavljao problem. Britanci su tu naročito insistirali. Kojih više nema. Insistirali su, a šta je sa NATO-om? I tu postoji taj problem da li je potrebna vojska ako ti imaš NATO. Bez obzira što je Trump bio par puta... I rekao je sada ovo čuvenu njegovu rečenicu oko NATO-a da onaj ko ne daje pare, mi ga nećemo braniti. Tako, teško će on napustiti taj koncept. Znači, u suštini, to je što je nužno uopšte jeste ulaganje u odbranu, ulaganje u bezbednost u vremenu kome dolazi. A posebno u Evropi, u ovom trenutku, zašto posebno? Upravo zato što je dostigla tako visok razvoj civilizacije. Znači, i zato što u tome odjednom pojavljuje se enorman broj migranata,
A zašto se pojavljuju? Zato što je Amerika, Francuska, Engleska su napravila čudo dole na Bliskom istoku, pogrešnom politikom, misleći da će da prošire iz najboljih namera. Znate, vrlo često se to dešavalo. Znate, ljudi kažu to je zbog nafte. Oni su naftu imali i pre toga koliko su je hteli otuda. Prosto bila je ideja, mi smo pobedili Sovjetski savez, naša ideologija je pobedila, mi ćemo sad širiti naše ideje svuda, ali ne može tako. Znate, ne može, zato što ne možeš ti veštački da presađuješ nešto što funkcioniše u Francuskoj. Nešto. I tu nema dileme da je to i dalje, ponavljam, najbolje mesto za život. O tome uopšte izlišno je pričati da su Nemačka, Francuska, Engleska, Italija, te zemlje, Evropske unije, najbolje mesto za život. Ali ne možeš to veštački presađivati, ajde da kažemo, u Irak, u Siriju, u Iran. Druga je kultura, druga je tradicija. Ti imaš ogroman priliv izbeglica, migranata u ove zemlje, što samo po sebi poveća. Pogledajte Švedsku, koja je bila smatrana za raj svojevremeno, pre 20 godina na zemlji u smislu države blagostanja, pre ne znam koliko godinu, dve, tri, premijer je morao da pozove vojsku da bi smirila situaciju i obezbedila. Pazite, pre dve godine. Znači, gledajte dokle, ali to, ponavljam, nije nikakvo čudo, jer je istorija se sastoji od uspona i padova i sada ulazimo u jednu fazu koja je izuzetno opasna, i puna nasilja, i spoljnog i unutrašnjeg. I onda sad ja moram samo malo skretanje sa teme da napravim, vratit ćemo se na Ukrajinu. Sad slušam vas pažljivo i onda se setim i svih priča o naoružavanju upravo Srbije, kupovini. Da. Da li to možemo da uzmemo u isti taj kontekst? Mi često kritikujemo, pa šta će nam? Znate šta, ima elemenata i za jedno i za drugo. Znate, jer pitanje je sad recimo, tu je po meni, recimo kad je Srbija, ključno je ulaganje u bezbednost. Znači, u bezbednost nas, zato što upravo imamo ovo što nam se dešava. Imamo svaki dan, evo vi tu imate, svaki dan imate znači, napade noževima, ubijanje žena, najstrašnije, da kažem, stvari se dešavaju. Znači, ulaganje generalno u bezbednost je ključna stvar. Znači, mi ulazimo u vreme gde više neće biti toliko bitno da li vi imate sada novi model da menjate svaki godinu dana ovo čudo ispred sebe ili ja ovo u džepu čudo koje imam i to, nego će se morati mnogo više razmišljati o nekim elementarnim stvarima. A elementarna stvar je bezbednost. Znači, bezbednost i zdravlje su ključne stvari. Sad će neko reći, pa mi imamo... Sad malo to što vi nam pričate, malo nas to izmešta iz ove naše zone komfora. Tako. Sad da ne budem pregrub, ali plaši nas malo to što vi govorite. Znate šta, mislim da moramo da budemo realni. Znate, ljudi i kad se desavale strahote u bivšoj Jugoslaviji nisu mogli da veruju da se to može desiti. Pa šta se sve desilo? Šta, ne samo što je agresija bila prema Srbiji učinjena, šta se desilo u Bosni, šta se desilo u Hrvatskoj? To je bilo nezamislivo. Znate vi gde je ta Jugoslavija bila u smislu u svetu zemlja po ugledu, moći, snazi, ali kao primer. Pa ona je bila u prvih 10 zemalja. I šta se desilo sa tom Jugoslavijom? Šta smo mi doživjeli tu? Kakve strahote? Evo sad, baš to je dobro, to je taj problem i za Francuze i Nemce. Oni jedan značajan deo i dalje živi u komforu, u zoni, ovo što ste lepo rekli, zoni komfora. A šta se dešava u Ukrajini? Ne govorimo o Bliskom istoku, jer to je relativno daleko. I konflikt je jako dug, star i tako. Ali evo, pogledajte u Ukrajini. Evo sad ljudi su ostali bez struje. Pazite, to je 60 miliona ljudi tu žive. Oni, šta će da rade ti ljudi zimi? Šta će da rade mala deca, bebe, žene, stari ljudi? Znači, za njih ne da nema zone komfora. Oni su životno ugroženi. I to, a ti ljudi nisu u ratnom, da kažem, zoni. Oni su udaljeni par stotina kilometara ili možda i 500, jer je velika zemlja Ukrajina, pa im se to dešava. Znači, u tom smislu rekao bih da vreme toga, upravo ovog što vi govorite, vreme komfora, prolazi. Znači, mi ulazimo u jedno novo vreme, drugačije vreme, koje će, nažalost, ponavljam, obeležiti ona druga crta ljudskog bića. Znači, pored toga, kao što su ljudi konstruktivni, napravili su sve ovo, oni su i destruktivni. Evo vidite šta su radili. Evo sad, na primjer, i tu bih rekao jednu stvar koja je meni bitna. Koliko su važne društvene nauke? Znate, mi stalno govorimo... Evo, ovo su napravili naše kolege sa mašinskog, elektrotehničkog, sa fona. To je sve fenomenalno. Čudesa su napravili u svetu, ne mislim u Srbiji, u svetu i kod nas. Ali mi sad dolazimo. Šta je sada najvažnije? Sad su najvažnije geografija, filozofija. Ono se govorilo, šta ti radiš filozofiju? Pa da, filozofiram da bi našao rešenje za to. Znate, i zato toliko insistiram na tome da je ovo vreme
kada se moramo vratiti korak, ne korak jedan, mnogo koraka unazad, 20-30 godina u smislu razmišljanja, filozofija, sociologija, geografija, to su političke nauke, znači odnosi između ljudi. Jer ovo vreme zapravo je ključno pitanje odnosi između država i ljudi. Jer nisu onakvi kako se to mislilo da će biti. I sve je to daleko bliže nego što je mislim. Pa evo sad, čisto poređenja radi, Beograd-Kijev, udaljenost vazdušnom linijom 1000 km. Eto, čisto to da imamo na pameti. Sada, samo još kratko se zadržimo na tom frontu. Preteruje li Zelenski koji kaže da Rusija, da u slučaju da Ukrajina izgubi rat, da će Rusija nastaviti ovaj i napasti i druge države? Preteruje. Svakako da preteruje. Ne to samo što je Putin rekao 5 puta, a naravno da je on svašta rekao i da je ovo, ponavljam, ono smo i vi ja pričali, ovo se vreme zove vreme posle istine, što je uopšte apsurd da imamo 1000 izvora medija, a zapravo ti moraš u sve da sumljaš da li je istina. I čak kad pročitaš izjavu njegovu, da li je on to rekao i da li je to. Ali on jeste rekao istinu zato što Rusija nema interes. Zašto? Zato što nema kapacitet. A zašto nema kapacitet? Zato što nema ekonomiju, nema soft power. Nema ništa čime bi ona mogla, polazeći onog što su mogli Amerikanci sa Hollywoodom i sa McDonald'som, Rimljani sa kupatilima i kanalizacijama, ti moraš da imaš soft power. Ne možeš ti da privučeš ljude sa kopljima i sa raketama. Jel, to nikom nije niti interesantno, niti zanimljivo. Kupatilo je i tekako zanimljivo kad ti ideš u livadu kao što su ljudi išli pre 2000 godina. Ili Amerika kad je imala Hollywood pa imala McDonald's, danas svi to ima. E, Rusija to nema. I ona nema snagu da kažem, preuzme teritoriju. Ona možda ima snagu da neku od tih teritorija, ali opet i to veliko pitanje, ne može da uđe na NATO teritoriju, a da ne dobije odgovor Amerike. Prema tome, to je i ova izjava je u funkciji zapravo njegovog, sad u ovom trenutku već očajničkog vapaja Zelenskog, da dobije sredstva, a zapravo i jedni i drugi čekaju izbore u Americi. I to je ključ. Ko će dobiti u Ameriku, iako su i tu prevelika očekivanja. I da li je onda opravdano Scholz, nemački kancelar, kaže nema ništa od raketa Taurus, ukoliko ne grešim, jer to je granica gdje mi onda prelazimo i u strahu sam da ne uđemo u direktan sukob sa Rusijom. I Scholz kaže, parafraziram, to je granica koju ja kao kancelar neću da pređem. Da, to je prvi razlog što on govori. A drugi razlog je, naravno, drugi svjetski rat i odbijanje Nemačke da se uključi i to je jedan stav koji 99% siguran sam Nemaca ima, najmanje, možda i svih 100%, zapravo ne žele da ulaze posle iskustva koji su imali, ne žele da ulaze u konflikt sa Rusijom. Tako da zapravo opasnost od dalje eskalacije se nikako ne može isključiti, ali realno ipak nekakvo rješenje će se morati naći, da li za godinu, dve, tri, pet, a možda i 10. Znači, mi uopšte u ovom trenutku ne možemo da predvidimo koliko rat može da stane. Ali konflikt će ostati. Znate, i ponovo ponavljam, vrlo je bitno američki izbori, jer će tu biti razlika koja neće biti samo u nijansama ako pobedi Biden i ako pobedi Trump. S tim što vrlo je bitno, jer su recimo možda očekivanja u Moskvi prevelika kad je Trump u pitanju. I to je jako zanimljivo, jer misle ako on dođe, on je trgovac, on će da istrguje. Da, on će upravo tako raditi, ali ne dolazi u obzir. I to je potpuno pogrešno i rezultat neukosti. Ako ti misliš da Trump kad sutra dođe, da će on reći potpisujemo mir tako kako je i gotovo. Pa neće on da uđe u istoriju kao čovjek koji je izgubio rat u Ukrajini. Razumete? Da. Pa neće niko to da sebi dozvoli, a kamoli američki predsjednik. On će reći ako tu ima 5 oblasti, trgovac je reći nama 3, vama 2, pa ajde možda se nađemo na 2,5, 2,5, a onda će morati Putin da objasni zašto recimo izlazi iz nekih od ovih oblasti, jer on neće moći da zadrži, a da ima mir. Tu nema govora. Znači, ali on ipak očekuje da će moći lakše, ajde da kažemo po znacima navoda, to napravi neki kompromis ili ekonomskim rečnikom istrguje. Bolje ima i zajednički jezik. Jeste, da, ali to je sve, kažem, lov u potpuno neizvesnoj situaciji, jer neće Trump predati, da kažem, Ukrajinu. Tu nema govora. Tu nema govora jer niko neće, posebno u njegovim godinama, sebi da dozvoli da uđe u istoriju kao gubitnik. Znate. Tako sad, da ono što pratimo, i sad pratimo i ovoga jutra posljednje vesti, informacije o sinoć, kažu napad na Izrael je gotovo neizbežan, to piše Jerusalem Post, imamo, sad da ne nabrajam, reakcije ambasada koje pozivaju svoje građane da napuste upravo taj deo. Pomenuo sam Lufthansa, Austrian Airlines, također nema letova iznad preko Izraela.
šta nam to govori kada je reč o toku rata u Gazi? Šta taj napad Irana na Izrael, sad direktno, da li ili preko satelita, kako ste već kaže, ovaj donosi? Pa, gledajte, posle ovoga, kad su ubijeni njihovih 6-7 vrlo važnih ljudi u sistemu bezbednosti i odbrambenom sistemu, Iran mora da odgovori i tu nema govora. E sad, šta je tu bitno? Bitno, i to je jako važna stvar, bitno je da je američka služba komunicirala, to je bitna stvar. Prvi put od 79. sa iranskom službom. Znači, tu je suština i tu je, to je, da kažem, to je civilizacijski visok nivo u jednom ratu koji je užasan i primitivan i agresivan i necivilizacijski. Znači da ti imaš službu koja kad okrene telefon i kaže vidi, mi nismo u tome učestvovali. A šta će se desiti? Iran mora da odgovori na ovo. Tu nema govora. Zbog sebe, zbog unutrašnje situacije, ali je pitanje kako će to izgledati. E tu sada mi možemo samo da nagađamo. Znači Iran može da odreaguje tako što će opet da se dogovori sa službom američkom, mi ćemo gađati taj objekat. A ovi mogu da ljude izvuku iz objekta. Znači, postoji ta mogućnost. A naravno, postoji mogućnost da udare na neku manju, da kažem, objekat gde će biti ljudi, da bude žrtava, što već stvar eskalira. Znači, ostaje otvoreno pitanje do koje mere Iran spreman da ide u konflikt sa Izraelom i sa Sjedinjenim Državama. Ali sad ako kažemo da su posle 45 godina tišine stupili u komunikaciju Izrael, Bože Izrael, Iran i Amerika, šta tu onda, kakva je situacija sada Izrael? Da, pazite, tu Izrael je u toj situaciji da tu apsolutno, bez obzira šta će neki drugi reći, mora slušati Sjedinjene Države. Znači, tu nema priče. Iako su Amerikanci rekli u ovom slučaju, kad su zvali Irance, da oni nisu bili obavešteni. Što me ne čudi. A da se vratimo na početak razgovora, tu su emocije. Znate, to je najopasnija stvar. Nisu pare najopasnija stvar. Znate, misle pljačke i to, nego emocije, ljubav, mržnja. E, tu je ovde, to je to bilo. Pazite, u celom tom ratu, zašto je taj rat toliko opasan? Zato što vi vidite da to prosto energija, nažalost, mržnje, animoziteta, neprijateljstva tu postoji. Srećom, ni izbliza toga nema u Ukrajini. Znate, posebno među narodom, to je jedan i to je time veća naša i tuga i nesreća, zato što je to jedan naš, da kažem, pravoslavni narod koji tako strada međusobno u jednom ratu koji u stvari nema smisla. E, ovo drugo je sad već jedan rat koji je prepun emocija, prepun te vrste opasnosti, ali ovo što ste dobro rekli, tu je najvažnije da je komunikacija sa suština. Pazite, u ratu u Ukrajini prvi godin dana komunikacije nije bilo. I zato je svaki drugi dan bilo, mi ćemo baciti nuklearnu bombu, mi ćemo baciti. Čim se uspostavi nivo komunikacije, to već govori, kad je Biden išao u Poljsku u posetu, Amerikanci su zvali Ruse da ih obaveste. I to je bilo javna stvar. Znači, služba, dobar dan, naš predsjednik ide u Poljsku, kasnije ono za Ukrajinu. I oni su imali taj nivo komunikacije što je jako važan. I naravno, tu dolazimo do tog sada. Zašto je sad situacija opasna? Zato što su američko-ruska, Amerikanci su zvali Ruse da im kažu moguć je teroristički napad. Rusi, njihov šef službe, kaže dali su vam suviše uopštenu informaciju koju oni očigledno nisu ozbiljno shvatili i nakon svega, kaže, iza toga stoje američka služba i zapadne službe. E, to je ono što je najopasnije, kad službe zarate. Jer službe služe upravo da dižu telefon i da komuniciraju. Da, to je to. To je zato opasno. Kratko samo, da li su preveliki optimisti oni koji kažu da će sa molbom Amerike, da li će možda Kina, Saudijska Arabija i Turska uspjeti da odvrati Iran od napada? Vrlo teško. Vrlo teško upravo zbog ovoga. Prosto to je i poniženje što su oni doživjeli sa ovim udarom Izraela. I vrlo teško. Iran je velika zemlja sa puno ljudi, sa moćnom vojskom i oni nekako moraju da odgovore na ovo. Tu nema govora. A kako to ćemo vidjeti? Španski premijer Pedro Sanchez izjavio je nedavno da je Španija spremna da prizna palestinsku državu, te da međunarodna zajednica ne može pomoći palestinskoj državi ako ne prizna njeno postojanje. Da li je priznanje palestinske države put ka prekidu sukoba u Gazi? I kako vi tumačite ovaj potez španskog premijera? Upravo u ovom smislu, znači da ljudima postaje sve očiglednije, da jutro sam pročitao da je čak i Irska, Malta i Slovenija. Zamislite,
Irski, koja Irska je najbliža saveznica Sjedinjenih Država. Tu Irska, Holandija, Danska, Velika Britanija, to Amerika, to je ono najbliže jezgro. I čak su oni to rekli. To sve govori o tome da raste svest o opasnosti od ovog konflikta i da se on jedino može rešiti na jedan, ajde da kažemo, civilizovan način u odnosima, a da bi to postigo, ne možeš da se baviš plemenskim pitanjima. Ti moraš da razgovaraš sa državom. Da smo došli do tog nivoa civilizacije, nadam se da jesmo, da bi države međusobno razgovarali. I u tom smislu mislim da je to zapravo možda i jedino rešenje. I Amerikanci to često govori, iako oni nisu... Govore, ali ne čine. Ali ne čine, tako. Hvala najlepše, gospodine Pribićeviću. Još jedan dr. Ognjen Pribićević, naučni savjetnik u Institutu društvenih nauka, bio je naš gost ovog jutra.